Poštovana ministarko zdravlja, profesorka Grujičić, poštovana pomoćnice ministra, doktorka Janković, uvaženi predstavnici udruženja, dragi kolege novinari, dobrodošli na svečanu dodelu ugovora nevladinim udruženjima od strane Ministarstva zdravlja Republike Srbije. Na osnovu konkursa Ministarstva zdravlja za realizaciju programa Preventivna zdravstvena zaštita u okviru aktivnosti Udruženja građana u oblasti zdravstvene zaštite, danas, 25. decembra 2023. godine, bit će svečano dodeljeni ugovori nevladinim udruženjima čiji će se projekti realizovati. Ugovore će uručiti ministarka zdravlja, profesorka dr. Danica Grujičić, ali pre svečanog čina uručenja, molim profesorku da nam se obrati. Izvolite. Hvala. Poštovani predsednici Udruženja građana, poštovani predsednici medija, svi znate da sam u godini iza nas najviše se zalagala za bolje uslove preventivne zdravstvene zaštite, jer naše zdravlje, ali i čitav zdravstveni sistem upravo zavise od preventive, od toga koliko na zdravlje mislimo, koliko o njemu brinemo i koliko naš narod je obrazovan da brine o svom zdravlju. Moj cilj kao ministra zdravlja je da zdravstvene navike i preventivu približimo građanima tako što ćemo učiniti dostupnom svakom stanovniku Srbije, bez obzira gde taj neko živeo. Zato se zalažemo i za ovaj projekat 100 ambulanti po selima, kao i za pokretne zdravstvene stanice koje će doći do najudaljenijih sela i omogućiti svakome da proveri svoje zdravlje, da ima svog doktora, da zna kome treba da se obrati u onom trenutku kada mu nije dobro, ali i da obaveže sebe da će se javljati svom izabranom doktoru onda kada to bude potrebno, odnosno kada ga doktor pozove na preventivni pregled. Prošle godine smo nabavili 20 mamografa i planiramo još najmanje toliko u narednoj godini kako bi sve naše žene imale mogućnosti da urade screening dojke. Vi znate da i dalje se nalazimo u samom vrhu i po broju obolelih u odnosu na broj stanovnika i po mortalitetu. Iako je sada, zahvaljujući odlukama i Ministarstva zdravlja i Vlade Republike Srbije i fonda, dostupni su svi lekovi, čak i četvrte generacije za lečenje ove teške bolesti. Ministarstvo zdravlja je takođe učestvovalo i u projektu Svako dete ima pravo da odrasta zdravo, u okviru koga smo obavili nekoliko hiljada sistematskih pregleda školske dece. Ove godine samo dece koja se bave sportom, sledeće godine će se obavljati pregledi u svim domovima zdravlja za svu decu onako kako je to nekada bilo. Takođe smo učestvovali i značajan prilog dali skriningu aneurizme aorte. Stanovništvo je odlično odgovorilo na taj skrining. Događaj od prošlog leta kada je maltene za manje od nedelju dana 6 aneurizmi neotkrivenih na vreme puklo, dokazalo je koliko je i ovaj projekat značajan i sa njime ćemo nastaviti. Ono što me posebno raduje, kolege rade na intenzivnoj edukaciji i radiologa, ali ja se nadam u perspektivi i naših mladih lekara opšte prakse koji će znati da urade ultrazvuk i da prepoznaju da li postoji neko kritično proširenje aorte ili ne. U svim ovim akcijama, naravno, neophodna nam je i veoma, veoma značajna upravo pomoć nevladinog sektora, koji mi kao resorno ministarstvo zaista pokušavamo da podržimo i da podstaknemo. Realizacija programa Preventivna zdravstvena zaštita u okviru projekta podrške aktivnostima udruženja građana u oblasti zdravstvene zaštite nam je naročito važna i drago mi je da smo u protekloj godini dva puta dodelili sredstva udruženjima građana koje se bave zdravstvenim temama. Prvi put u maju izdvojili smo 8 miliona dinara, a ovog puta realizujemo 15 miliona dinara i jedna lepa vest, opredeljena su sredstva i prošlo je praktično Skupštinu, u novom budžetu za nevladine organizacije imamo 80 miliona dinara, prema tome od vas se samo traže dobri projekti i dobro obrazloženi i rezultati koje ćete postići na terenu. Apsolutno računamo na vas i drago mi je da istaknem činjenicu da su sredstva dobila praktično sva udruženja koja su priložila ispravnu traženu dokumentaciju. Oni koji su se žalili, nažalost, nisu bili dovoljno ažurni i dovoljno uredni da pošalju dokumentaciju kakva je potrebna. Nadam se i budućoj dobroj saradnji vladinog i nevladinog sektora, jer je to u interesu praktično svih građana naše Srbije i, naravno, naše stanovništvo zaslužuje uvek bolju zdravstvenu zaštitu. Od vas upravo očekujemo da nam kažete gde su problemi, jer vi ste u kontaktu sa stanovništvom, vi od njih dobijate podatke gde zapinje, gde traje dugo, gde se čeka, kako se čeka, a očekujemo jednu konkretnu, ako je i kritika, da ona bude konstruktivna. Čestitam vam svima na kvalitetnim projektima, želim vam sreću novu godinu, dobro zdravlje i puno
lepih momenata kojih ćete se sećati do kraja života. Zahvaljujemo ministarki Grujičić, ali će ona ostati naravno sa nama do kraja ove svečanosti. Podsećamo samo da je ovo drugi konkurs u toku jedne godine. Prvi je bio u maju 2023. kada smo za nevladine organizacije, odnosno udruženja, izdvojili 8 miliona dinara. U ovom krugu imali smo gotovo duplo više, 15 miliona. Treba napomenuti da su, kao što je ministarka i rekla, sva udruženja koja su konkurisala i imala urednu dokumentaciju prošla i da je svima dodijen novac za realizaciju projekata koje su predali. Samo kratko da vas upoznamo sa protokolom događaja. Dakle, ovde pored zastave ministarka će uručivati ugovore udruženjima, predstavnicima udruženja koji su ih dobili, prozivaćemo redom, pa vas molimo da se priključite ministarki ovde pored zastave za dodelu. Najpre pozivamo predstavnika udruženja Kreativno zdravlje za projekat Zdravstveno-medicinska dijaspora Srbije, partnerstvo za razvoj zdravog i prosperitetnog društva. Fotografija. Aha, sad samo morate, da. Jelena, dođi, pa ti si javno zdravlje. Ajmo za mnom. Ajde, ja ću na druge strane. E, tako je, dobro, da. Molimo da nam se pridruži ovde i da preuzme ugovor predstavnik Udruženja centara za hipertenziju, prevenciju infarkta i šloga HISPA za projekat Zdravlje na usta ulazi. Čestitamo. Baš mi drago, sve moje kolege. Komitet za prosperitet društva, projekat jednostavnog naziva Preventiva. Izvolite, preuzmite ugovor. Evo, sad i mlađe kategorije dolaze zdravo. Posebno je važno da mladi znaju da cene svoje zdravo, jer kasno ostavamo se u sredinu. U sredinu. Udruženju Mreža mladih Srbije sredstva su dodeljena za projekat Kako do okruženja bez duvanskog dima, edukativne radionice o štetnosti pušenja. Ministarki, verovatno posebno drag projekat. Izuzetno, sledeći put još više novca. Udruženje građana Beli grad, molimo predstavnika da preuzme ugovor za sredstva za projekat Mentalno zdravlje, primarno zdravlje. Udruženje zdravstvenih radnika Nacionalne asocijacije Rasinskog okruga sredstva je dobilo za projekat Savetovalište Narcis Kruševac. Preuzmite ugovor. Udruženje transplantiranih pacijenata i pacijenata kojima je potrebna transplantacija organa Zajedno za novi život, projekat pod nazivom Još si mi trag. Kasne, pa ćemo naknadno uključiti. Udruženje Centar za posebno sposobne dobilo je sredstva za projekat Mladima za zdrav život u Mladenovcu. Molim da nam se pridruži ovde predstavnik udruženja Lokalno organizovanje, koje je dobilo sredstva za projekat Zdravo starimo uprkos ageizmu. Udruženje Centar za razvoj društva Barni dobilo je sredstva za projekat Mentalno zdraviji svet mladih. Centar za podizanje kapaciteta društva Mozaik sredstva je dobilo za projekat Zdravlje i mi. Ženski centar Milica, projekat Nacionalni centar za podršku i edukaciju obolelih od raka dojke i raka grlića materice, Centar za podršku. Materijalna podrška i za Savez studenata Mašinskog fakulteta za projekat Zdravlje kao stil života.
Udruženje Postani vidljiv ima podršku za projekat Sačuvajmo vratove. Priključila nam se predstavnica Udruženja transplantiranih pacijenata i pacijenata kojima je potrebna transplantacija organa Zajedno za novi život, projekat Još si mi trag. Sredstva dobija i Udruženje za borbu protiv akutnih leukemija za projekat Pruži ruku, budi heroj. A Centar za razvoj inkluzivnog društva podržat ćemo za projekat Pristupačnost javnog zdravlja za osobe sa invaliditetom i stariju populaciju u Srbiji. Idemo dalje. Podršku Ministarstva zdravlja dobija Centar za pametne gradove za projekat Multifunkcionalni web sajt koji povezuje i posreduje između nacionalnih SOS telefona za podršku i zdravstvenih institucija. Centar za oblikovanje održivog razvoja COOR 2021 je konkurisalo i dobilo sredstva projektom podizanje svesti o hemikalijama u dečijim igračkama i proizvodima za negu dece i njihovom uticaju na zdravlje. Dijabetes. Samo da slučajno nije došlo neka greška, treba da je dijabetes revolucija. Dijabetes revolucija je sledeći dan. Predsednik Udruženja Dijabetes Revolucija za projekat Milion čučnjeva za milion ljudi sa dijabetesom. Udruženje za zaštitu i unapređenje životne sredine, Eko Global, dobilo je podršku za projekat Promeni ishranu, upoznaj zdravlje. Nisu prisutni, ali ih ugovor svakako čeka. I za kraj, Savez udruženja pacijenata Srbije za projekat Jačanje komunikacijskih kapaciteta udruženja pacijenata Srbije. Poštovane kolege novinari, zahvaljujemo svim predstavnicima udruženja i ministarki. Svi će vam biti na raspolaganju za izjave, ali molim predstavnicu udruženja transplantiranih pacijenata da se obrati, možete sa mesta, u ime svih udruženja. Izvolite. Poštovana ministarka, poštovani članovi i predstavnici udruženja pacijenata, predstavnici medija, hvala na ovom pozivu, hvala na novoj pomoći, na ovom priznanju. U ime udruženja koje predstavljam, Udruženje Zajedno za novi život, koje okuplja transplantirane pacijente i one kojima je transplantacija organa neophodna, s obzirom na to kakva nam je statistika zadnjih godina, ove godine nešto bolja. Mislim da je ovo za sve nas jedan veliki podstrek da se borimo dalje i da se transplantaciona medicina i svi rezultati koje ona treba da pokaže u narednoj godini u što boljem svetlu i da imamo što bolje rezultate, a na listama čekanja koje su nažalost sve veće i veće, da taj broj pacijenata bude u narednoj godini pa i u svim godinama koje dolaze što manje. Eto, toliko za ovo obraćanje, hvala vam puno još jednom svima i želim svima srećne nastupajuće praznike i dobro zdravlje.
Hvala najlepše. Završna reč, ministarka zdravlja, profesor dr. Danica Grujičić. Od vas očekujemo ne samo da ćete ispuniti svoje programe, nego da ćete ne samo izvestiti šta ste uradili ministarstvo zdravlja, nego da ćete nam ukazati na sve one probleme sa kojim se svaki običan pacijent sreće. Ja moram da sa jednom velikom zahvalnošću pohvalim svoju saradnicu Snežanu Bogić, koja mislim da je za ovih godinu dana, koliko sam ja ministar, zbog sistema koji negde ne funkcioniše, zakazala preko 3000 što operacija, što pregleda, što snimanja i nešto slično, zato što su se ljudi prosto javljali ministarstvu i zaista obavila jedan veliki deo posla. Nadam se da će u narednim godinama i periodima toga biti sve manje i da ćemo jednostavno napraviti jedan uspešan sistem koji će funkcionisati i gde ćemo naučiti naše ljude da dolaze na preventivne preglede, ne naravno svakog meseca, ali onda kada dobiju poziv, a sa druge strane da će sve ono što imamo sada i od aparata i od dijagnostičkih i od terapijskih i od lekova biti dostupno pacijentu onog trenutka kada mu zatreba. U nadi da ćemo zajednički raditi na istom cilju, ja vas pozdravljam i još jednom želim vam sreću novu godinu. Hvala svima što ste nam se pridružili i vidimo se uskoro ponovo. Prijetno.